Multiverzitet i Ustanova kulture Parobrod organizovali su muzičku radionicu na temu razvoja karijere. Šta je potrebno za uspeh i kako održati motivaciju, govorio je naš talentovani mladi gitarista. Nikola Stajić je student završne godine na Berklee College-u. Do sada se uspešno probao u aranžiranju i komponovanju, a trenutno predvodi univerzitetski bend Jazz Revelation Records Berklee 2015, sa kojim snima CD. Mišljenje mladog muzičara je da postoji samo jedan način da se napreduje. Ljudi meni postavljaju pitanja kako da dobijem stipendiju za Berklee. To je pitanje na koje ja ne mogu da odgovorim. Ja mogu da ti kažem sedi vežbaj. Muzička radionica koju drži Nikola Stajić nema za temu kako bolje svirati gitaru, već profesionalni razvoj karijere. Nikola dobro zna da su talenat i znanje samo jedan deo priče. Sam njegov odlazak na studije bio je ugrožen nedostatkom sredstava. Došli su Kings of Strings i znači Tommy Emanuel, Stokelo Rosenberg i Vlatko Stefanovski. I evo, danas ja imam Tomijevu gitaru i on je čovek koji je promenio tok okolnosti. I on je mene pitao kao, pa gde bi ti volao da nastaviš studije? Jesi li čuo ikada za Berklee? Ja sam onda objasnio da sam dobio stipendiju i on zna šta to znači. On je rekao kao, sledeće nedelje ti ćeš biti u Bostonu. Kako Nikola kaže, vežbanje nije samo rad na tehnici i virtuoznosti, već i na obrazovanju, iskustvu i motivaciji. Našim gitaristi sve češće se pruža prilika da svira sa značajnim svetskim imenima. Uz Tomija Emanuela tu su i Daniel Perez, John Patitucci i mnogi drugi. Njegova muzička priča o motivaciji je realna i najavljuje buduće uspehe. Ustanova kulture Parobrod bila je partner u organizaciji muzičke radionice koju je osmislio i realizovao Multiverzitet. Reč je o nizu radionica naših studenata i diplomaca sa Berklee College-a, koje uz podršku samog univerziteta u Bostonu predstavljaju mesto za interaktivnu razmenu motivacije, znanja i iskustva. To je jedan trenutak u kojem oni prosto dobiju jednu injekciju motivacije. Pre svega je bitna tu motivisanost prema sviranju i mogućnosti da se negde sa tom svirkom i kvalitetom izađu, pokažu i da nešto u životu urade. Prosto da se ostvare kroz muziku. Iako još od 2009. tesno sarađuje sa Berkleejem na organizovanju audicija za prestižni koledž, suprotno očekivanjima, Multiverzitet nije institucija. Nas uopšte ne zanima da Multiverzitet postane na bilo koji način institucija ili škola ili nešto tome slično. Ne želimo zgradu, ne želimo zaposlene, ne želimo redovni program. Nama je ideja da to bude jedan živi organizam koji može da instant primenjuje sve novosti i inovativnosti koje se događaju u svetu u sferi muzičkog obrazovanja. Sa namerom da ne budu konkurencija, već partner postojećim srpskim institucijama, Multiverzitet je projekat namenjen studentima muzike, njihovim profesorima, kao i svim profesionalcima u oblasti muzičke industrije.